kad je ova zona. Nema veze, ne možemo sad kad je Mati u igri, recimo ne možemo da spustimo loptu dole. Ne, nije ne možemo, nego ne bi trebali. Pa zavrti do kraja, do tog pika, iz prazne strane napadni pik, odražimo više ko vamo. Miloš na ovoj strani. Znači ti igraš pik ovde, pas, pas. Ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ovo je pravi da izađe gore.